Ja mogu da kažem stvarno da sam ja uživao. Zbog toga što je ovo jedan izvanredan primer kulturnog, društvenog i socijalnog aspekta Vojske Srbije, pospešivanje, znači svega onoga što nije na neki način osnovna delatnost Vojske Srbije, ali kao što reče malo pre ministar, i nije samo odbrana kojom se Vojska Srbije bavi, već je odbrana kulturnog identiteta, obaveza svih nas. Ovo je zbilja veoma lepo bilo. Vrlo sam uživao gledajući i slušajući ovu mladost i ove divne mlade talente i stvarno očekujem i verujem da će ova manifestacija u okviru Vojske Srbije i Ministarstva odbrane da se proširi, da neki način nadživi ovaj period svoga stvaranja i da će postati jedna globalna opšte društvena manifestacija. Rekao sam, nemamo nosače aviona, ali imamo dušu, imamo srce i divna je prilika da se to uvijek pokaže. Evo vidite kako je publika divno to primila, a ja sam zahvalio ministru da me pozvao i stvarno sam uživao. Hvala.